česte raja šta ima. Prije sam oko snimao. I evo taj se desilo. Pokvarila mi se frizura i evo sad mi Boko popravlja. Ovo bi ga majka. Samo namjesti. Ja, sami friza je zdobar. Neka česte raja, kak ste šta ima? Evo došlo u novu epizodu. Nisam ako naviku, ali u ležećem sam položaju. Noge tu. Što je ono? Uj. Tu si slučajno mamine čarape. Ti ne odustaješ, a? Bila je još nevalja frizura, pa ti onda popet. Evo se ja kriju šapu u oči da mi stavi, jer eto, to je neku stan. A još i mačka zna koju ja frizuru volim, kako ona to meni tamo, baca u moju stranu. No moj tu ostaće mi rog. O, majke mi uzdora frizura. Mislim, nije se moja mojca, ali eto, moj ljubi. Dobro, dosta. Ej, halo. Eto, pozdrav, Rojko. Ja sam mislila da će se zustati. Eto ga, sad liži sebi. Au, ja sam ispatik. Au, Boko, svaka. Ljubi, nana. Mu te keka. Tako je moja mama njemu. Nema mene. Tako. Četvr. O, je. Alo, pa ne moraš uzeti moju kameru. Guramo noge. Ljudi. Ne se. Boki. Uđe u kameru, vidite. Morat ćemo ovako, malo ćete vidjeti moje ruke, prste. Tako da što se tiče, zato imamo sada hladno je na polju, pa ćemo napraviti jedan video kako se ja kližim, pošto ja imam ovako kao, to nije jezer. Vidi jebote, mačke bude. Znači ja kod kuće imam, pored kuće prolazim jedan kao potočić. E taj potočić izgleda ovako kao kanal, ali nije kanal. Mi smo ga uredili da je kao potočić. I sad, pošto je napolju ispalo da je hladno, baš hladno, ta voda u tom potočiću se zaledila i sad pravo dobro klizanje. Mi ćemo snimati kako ćemo ga da očistimo, pošto smo čistili ga što su nam bile cepele i patike prljave i čizme i ostalo blata na njemu, pa se nismo mogli klizati. Ja sam to fino očistio sa svojim drugom i sad je taj led pravo dobar. Pa ćemo vidjeti da li se može vidjeti ovdje, pa to ćemo zaustaviti, pa ćete. Pokušavao sam da vidite taj potočić, ali to je nemoguće. Evo sad ćemo vidjeti tu. Evo ovdje je ona ograda, dole. Sad stvarno ne znam da li ste dobro vidjeli. Mislim, ne može se ništa vidjeti, ali ćete vi vidjeti na polju u narednim epizodima. Tako da, to bi bilo to. Samo želim da vam kažem hvala vam na gledanju. 13 subscribera nije puno, pošto će ovaj video prvo postaviti na Facebook, pa će proći možda jedno 2-3 dana. Možda ga i odmah postavim, tako da nemojte misliti da je ovakva fotilja, to smo mi stavili radi, ko što i on nekad uđe u prljavi, pa moja mama stavi ovako. I onda, samo kad neko dođe, uzmeš ovo i skineš. Evo vidite kakav mene fotilja. Nije fotilja, trosjet. A ovo smo mi stavili, evo znači moj kompić. Evo znači vidite, očekujte, rekla sam, očekujte gameplay. Imamo i kamericu tu. Kamerica za facecama i za zvuka. Tako da, znači 5 minuta snimamo. Ja sam želio sam da vidite kako moja mačka, kad krenem da snimam nevoljan frizura i on meni to napravi. Vidite kako sad to nekako mjehurasto i baš nekako cool. Eto. Znači možete mačku samo
natjerate da vam malo popravi friz, a ne da stavljate gelo, jer možete odmah oprat. Ista će vam ovako bit. Tako da, bit će neki slika na Facebooku i vidimo se u sljedećim epizodama. Da, zaboravio sam reći. Moj prijatelj, što sam rekao, će zajedno snimati sa mnom, da ljudi snimat će. On kaže, Kika, u stvari, ja ću snimati s tobom kad ti budeš imao 90 subscribera. Znači, 99. Dobro, rekao ljudno, znači, hoće da imam ja 100 i onda je on neki sad, čajk, jer on ima, mislim, komp jači od muka. Dobro, tako da, to je bilo to što se tiče epizode sa Kikom. Vidimo se još jednoj epizodi. Troksomaca.